Evo nas na Santa Monici, s nama je tu 5 navijača Bosne i Hercegovine. Ovaj klip će dakle izaći neposredno prije utakmice protiv Švicarske, a snimamo ga dan ranije. Pa evo da vidimo prognoze naših navijača za meč. Idemo životom, ja mislim 2-1 za nas. 2-1, 2-1, 2-1. 2-1 Real. Ok, stigli ste iz Sakramenta, ili tako? Kako ko? Nemojte tako. Ona je iz Dobrinje, Sarajevo. Da. I normalno idemo tu na utakmicu i bit ćemo... Biće nešto od nas. Kako se vama sviđa ovdje u Americi? Ovi ste stigli iz Sarajeva. Ekstra. A šta nam naš domaćin može poručiti? Koliko će biti naših navijača? Biće puno navijača i bit će pobjeda. Biće To je pobjeda. samo što važno. Mi očekujemo više od 20.000, pa sad bujrum se dođe. Hvala vam puno. Ništa, hvala vama, prijatno. Hvala.